Došli smo danas da malo porazgovaramo o jednoj temi koja je izuzetno važna za dalji razvoj Republike Srbije. To je pad nataliteta, odnosno dramatični pad stanovništva u Srbiji, gde nas je prema poslednjem popisu za skoro 1 milion manje. Država pokušava nešto da uradi na tom planu, sada kada je već crveni alarm odavno upaljen i neke mere je donela. Međutim, te mere nisu dovoljne same po sebi. Nekad ni same ekonomske mere u odnosu na ono kako se promoviše jedan tradicionalan porodični život se sad pokazuju da apsolutno nisu dovoljne. Evo mi danas razgovaramo s jednom divnom mladom osobom koja za sada još nije zasnovala porodicu, živi sa svojim dečkom i hteli smo da porazgovaramo šta bi nju opredelilo da zasnuje porodicu i rodi prvo dete, imajući u vidu današnju ekonomsku situaciju. Zdravo. Zdravo. Evo, kaži nam ti, kao jedna mlada osoba od 24 godine, šta bi tebe, ti radiš, je tako? Tako je, ti da. radiš, radi ti dečko. Da li imate stalan posao? Ja imam za stalno posao, moj momak još uvek nije dobio. Nadamo se da će dobiti u skorije vreme. Solidne su nam plate, u odnosu nije minimalac. Ali živite kao podstanari? Da, ali živimo kao podstanari. Koliko plaćate stan? 250 evra. I koliko vam ostane sad kad vi izbrojite vaše plate, koliko vam ostane za život? Pa, ujedno sa računima, imamo sreću tu da nisu toliko veliki računi. Računi nas izađu do 120-150 evra, zavisi kako je. Pogotovo sad smo mi na gas, grejanje. Tako da nam ostane možda jedna plata. Bez troškova hrane, bez dodatnih troškova što treba da se dokupi, hemije i ostalih stvari za kuću. I sad, dete. I sad dete, da. E sad, kaži mi, ti si malo pratila, pričali smo da su donete neke mere, konkretno i ovde u pokrajini, za povećanje nataliteta i šta ti misliš o tome? Da li su one dovoljne za to da bi se ti odlučila da rodiš dete i s druge strane, šta bi te uopšte opredelilo da se rešiš na taj, u stvari, jedan lep korak? Pa zapravo mislim da nisu još uvek doneli te realne mere da bi se bilo kod nas mladih opredelio, zato što ipak našim generacijama je jako bitno da mi budemo prvo financijski stabilni, da imamo svoj stan, gde ne moramo da se brinemo da li će nam neko dići kiriju, da li će nas možda sutradan ako želi da proda stan ili da se neko njegov useli da nas izbaci iz stana i slično. Sve te mere koje država i pomoći koje država donela su nerealne i generalno uslovi za njih su katastrofalne. Evo, na primer, vrtić, za dečji dodatak, dete mora da ide u vrtić. Naše plate moraju da budu minimalci. A kako se upada u vrtić? Ako oba roditelja radi? A šta ako se izgubi posao? U međuvremenu, dok sam ja na porodiljskom, da li će me sačekati taj posao, mislim, generalno, osim ako nisi na nekoj poziciji, teško da ćete bilo koji privatnik sačekati da se vratiš. Znači, to je jedna takođe veoma velika nesigurnost. Ako rodiš dete, da li ćeš moći da se vratiš? A kaži nešto oko tog subvencionisanja kredita koje dobijaju majke. Koliko moraš da imaš ta primanja, konkretno bar ovde u Vojvodini, da bi dobila tu neku subvenciju za stan? Naprimer, subvencije za stan mi bi morali da imamo do 60-70 hiljada oboje. Znači, zajedno, celokupna zarada. Tako je, da bi ispunili uslove. Što je nerealno, jer generalno ako imaš toliku zaradu, prvo ne možeš da živiš u Srbiji po ovim standardima sa tom zaradom. Jer ti sa 40.000 možeš da platiš jedan stan i onda ti ostaje 40.000. S tim da kada odeš u prodavnicu, kupiš 3 namirnice i potrošiš minimum 2.000 dinara. Tako da ta subvencija isto nije realna. Isto tako pomoć države za decu. Naprimer, za prvo dete se dobija 300.000 dinara, jednokratna pomoć. E sad, kad se saberu svi troškovi potrebni za dete, kao što je krevetac, kao što je stalak za preslačenje, kolica i tako dalje,
Sve to izađe oko, pa ajmo recimo, grubo jedno 250.000. Može i 200. S tim da za prvi godinu dana mora to dete ide i kod lekara i na preglede jedne, druge, treće. Isto tako i mi moramo da idemo na preglede jedne, druge, treće. Dosta mladih se više opredeljuje za privatne klinike. A zašto? To me zanima. Zato što je lakše doći na red za pregled. Jer kod našeg ginekologa mora da sačeka minimum mesec, dva, da bi se dobio pregled. A kod privatnika jednostavno odeš, platiš i dobiješ pregled u roku od 5 dana. Tako da kad saberu i ti troškovi, to opet dođe oko 270-280.000, znači nama ostaje oko 20.000 dinara od te pomoći i možemo kupiti pelene za mesec dana. Dobro, to je znači taj jako važan ekonomski moment, veliki troškovi, a da li bi te opredelilo ipak da se odlučiš za rađanje kada bi ti i tvoj, na primjer, suprug imali siguran posao i kada bi ti znala da ćeš se ti svakako vratiti na taj posao kada rodiš to dete, da nećeš dobiti otkaz? Da, zato što taj siguran posao donekle i pripomaže toj finansijskoj situaciji, jer ću znati da ću imati primanja, znaću da ću moći, da ako mi se beba razboli, ako se nešto desi, da ću moći da uzmem to sigurno bolovanje od 5 dana, 7 i da ću opet da se vratim da radim taj isti posao. A da li još da te pitam, misliš, pored ovog finansijskog dela o kome smo pričali, da postoji onaj drugi deo sistema vrednosti koji se totalno promenio i da su možda mladi u tom otežanoj ekonomskoj situaciji i zbog nekog svog hedonizma možda i odnosa da bi možda radije pare za nešto drugo, da potroše, odlučuju se da ipak sačekaju. Dosta mladih se opredelje na to da nemaju decu ili da odlažu to zato što žele sebe da ispune i da prožive sve što ima da se proživi, što u posljednjih nekoliko godina ima sve više i više festivala, žurki, ono. I mislim da jednostavno nismo... Nema te motivacije da postati roditelj je nešto najlepše. Nemamo tu motivaciju, nemamo to šta da nas pogura. Okej, da, mi smo u ljubavi i dosta mladih je živi, mislim i mojih prijatelja žive sa svojim momcima. Evo, na primjer, meni je drugarica venčana već godinu i po dana, ne planira još uvek dete. Žive taj život, žele da se ispune nekako. A ne smatraju da je porodica ispunjenje. Da. Pa to je ona druga strana medalje na kojoj treba poraditi. Znači, promena sistema vrednosti, kao što su tebe tvoji roditelji rodili, želeći da te rode i da ispune sebe, tako i treba forsirati po meni taj neki osjećaj da je u stvari ta kompletna neka radost zajedničkog života rođenje deteta. Eto, drago mi je da smo makar malo popričale i bit će nam drago možda za 1 godinu dana da se ponovo vidimo i da vidimo da li si ti uspela da ostvariš taj svoj san i da li si rodila bebu što ti ja zaista